Takmičar, redni broj 28. Kako se zoveš, momče? Ja sam. Kako se zoveš? Jovica. Odakle dolaziš, Jovica? Jedno mesto u Izrale, Tisa. Kako se zoveš, Tisa? Pa, Golovica. Gde radiš? To je kod Alesina. A čime se baviš ti ovako u uopštu? Pa, cepam. U privatnom životu? Cepam drva, tovarim pesak, đubre i tako. Dobro. Šta ćeš da nam pevaš, Jovica? Pa, pevat ću jednu pesmu. To je stari hit. Ne znam ko je pevač, ali pevat ću jednu pesmu od njega. Hajde. Nema sreće gde me nije bilo i postelje ko majčino krilo. Hoću da se vratim svojoj staroj majci, ali srca slomljenoga, sejo moja sestrice, svrati ko drugari.